Tokom čitave godine, gospodine Stanković, za vas u Crvenom krstu posla zaista pregršt. Evo da krenemo od onih dnevnih aktivnosti. U toku je Dečja nedelja, juče je bio dan, međunarodni dan starih osoba, verujem da puno posla ima. Koje su trenutno, dakle, najvažnije aktivnosti u tom smislu? Juče smo obeležili međunarodni dan starih osoba zajedno sa Zavodom za javno zdravlje i imali smo za naše starije koje borave u našem klubu, odnosno u Centru za dnevne aktivnosti starijih, jedno predavanje na temu hipertenzije, odnosno povišenog krvnog pritiska i ishrane u skladu sa povišenim krvnim pritiskom i sa godinama. Kao što ste rekli, počela je Dečja nedelja. Mi se svake godine uključujemo u Dečju nedelju, tako da ćemo sutra ići u udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. To smo i prošle godine njih posetili i odnećemo im poklone u vidu školskog pribora, kao i grickalica i nekih paketa, a naši planiramo oko 5 volontera da se druže malo jedno prepodnevno druženje sa decom koja borave u njihovom udruženju. Preko sutra smo planirali školu u Strelcu, to je takođe već dugogodišnja akcija i deci koje su tamo u internatskom smeštaju, vi sigurno znate da je to škola sa internatskim smeštajem, odnosno deca tamo borave svakodnevno, tamo spavaju i žive, tako kažem, i onda smo za njih spremili neke pakete i hrane, i higijene, i garderobe, i nekih osnovnih potrepština. U okviru toga ćemo i jedna devojčica slavi rođendan, tako da pripremamo za nju jedno iznenađenje u vidu rođendanske torte i tako ćemo malo da pokušamo da ih uveselimo. Zatim imamo radionice u školi 8. septembar i to su planirane za prvi razred, a u subotu ćemo vršiti podelu polovne garderobe u našem magacinu u staroj školi Vukaračić. Tu bismo negde zaokružili aktivnosti povodom Dečje nedelje i obeležili onako kako smo u mogućnosti. Jedno od pitanja koje se često nameće jesu narodne kuhinje, kako ne funkcionišu s obzirom oko nekih propisa, oko nabavke, javnih nabavki i svega toga. Sada koliko vidim, nalazi se podela hrane je u ulici Predraga Boškovića. Podela hrane je na dva punkta trenutno. Ima u Kijabari i u Pazaru, a ovaj punkt koji ste naveli u Pazaru. I za sada ide nesmetano. Imamo znači sredstva za pripremu obroka i obezbedila lokalna samouprava. I to funkcioniše kao namirnice koje idu od Vlade Republike Srbije, odnosno Crvenog krsta Srbije. I to i dalje funkcioniše nesmetano, kuhinja radi, kažem vam, na dva punkta, sa nekih blizu 600 korisnika. Trenutno je to jedan optimalan broj, nemamo nikakve liste čekanja, niti nekakvih nerešenih zahteva, tako da svi koji imaju potrebu da uzmu obrok na narodnoj kuhinji, za sada to i čine. Kuhinja ove godine je radila bez pauze, mada smo u početku nešto imali malih problema oko javnih nabavki, ali to se sada ustalilo i ide bez, za sada kažem, bez ikakvih problema. Pored niza humanih akcija koje realizujete, jedna naravno od najhumanijih jeste dobrovoljno davanje krvi, dobrovoljno davanje što krvi, kako se sve to odvija? Od 1. januara ove godine u Pirotskom okrugu je počela primjena novog zakona o transfuziji. Tako to podrazumeva da Pirotska služba transfuzije ne može da uzima krv od dobrovoljnih davaoca, već to radi, to je Niški zavod. Niški zavod kod nas dolazi, tako smo dogovorili i tako i ide za sada, svakog drugog i četvrtog utorka u mesecu. Znači svakog meseca imamo dva davanja kod nas, to je u prostorijama, u Jevrejskoj ulici. Naše su prostorije, znači ima obeleži Crvenog krsta i svako ko želi da da krv, može da se organizuje tih dana i to je od 9 do 16 časova. A za narednu godinu smo već isplanirali da to bude tri puta
toku meseca. Da dodamo i sredu, pa će tako biti. Ali da ne bi došlo do zabune, za sada, do kraja godine, svakog drugog i četvrtog utorka u mesecu se u Jevrejskoj ulici nalazi ekipa iz Niške transfuzije od 9 do 16 časova. Pored tih akcija kod nas ima posebna akcija za radnike Tigar Tajersa, posebna akcija za radnike Tigar AD, kao i posebne dve akcije za naše srednje školce. To je van, znači, naših prostorija, to se odvija u njihovim prostorijama namenjenih za tu svrhu. Za sada mi smo razmišljali kako će to ići, obzirom da mnogima neće da odgovara dane koje smo mi odredili, jer prosto ne može čovjek da bude slobodan kad mi to rešimo, tako. Međutim, za sada ide dobro u Pirotu. Naravno, ne dovoljno dobro kako bi mi hteli, pa bih ovim putem hteli da apelujem na naše sugrađane da se odazivaju, odnosno kod nas stalno mogu dobiti informacije ako zaborave koji je datum, tačan datum kada će ekipa biti ovde. I na kraju našeg razgovora samo da vas pitam, s obzirom da dopremate hranu u migrantski centar, kakva je gore situacija, koliko obroka, kako to ide? Mi smo to radili od decembra 2016. zaključno sa 1. julom 2018. Tokom jula i augusta nismo radili ovaj posao. Kasnije smo se javili na tender i dobili smo, pa smo tek sada od 1. oktobra opet počeli da pribiramo hranu. Znači, danas je tek drugi dan. Gore imamo, obzirom da imamo već iskustva, problema je i nema, ljudi ima negde oko 170 obroka koje mi pripremamo i ide kako treba da ide. Ljudi su za sada zadovoljni hranom, vidjet ćemo kako ćemo dalje, ali ćemo se truditi svakako da bude bolje.